Marko Janjušević Janjoš ušao je u kuću odabranih, a tamo je u krevetu zatekao Uroša Stanića kako spava. On je odlučio da je probudi i tom prilikom se posvađao sa Aneli Ahmić. Ustaj, nema spavanja. Vileniš, praviš budalu od sebe. Da ti ja sada objasnim kako se u realitiju funkcioniše. Sram te bilo, rekao je Janjoš. Marš ti g kvarno, nosi mi se sočiju, rekla je Aneli. E, to volim da čujem. Hajde da čujem šta ćete još reći, rekao Janjoš. Ignoriši ga, rekao je Uroš. Dobili ste otkaz i mama, i rekao je Marko. Ti si jedno g i smrad. Igra se sa tuđim osjećajima kao sa mojim. Ovamo mi pričaš bajke, a tamo nebuloze. Večeras ćemo da razjasnimo sve bajke, rekla je Aneli. Dobili ste otkaz, znaš koji, trajni. Ne znaš šta... Poštuješ ništa, ni ti, ni ova metla, Aneli. Stidite se za sve što je čovjek.